Pozdrav svima, dragi prijatelji, nastavljamo sa psaltirom, 81. psalam za praznik Suhot ili praznik Koliba ili Senica. I evo da vidimo, kratak je, nema previše stihova, ali to je dakle jedna himna koja se pevala horski onako za taj praznik. Kličite Bogu snazi našoj, kličite Bogu Jakovljevom. Počnite pesmu uz bubanj, udarajte, svirajte u drage tambure i harfice, duvajte u šofar omladini i u uštapu za praznik naš, to je zapovest Izraelu, naredba Bogu Jakovljevom, to svedočanstvo je Josifu postavio kada je izlazio iz zemlje egipatske. I mi znamo da su oni načinili one limene trube, imali su šofar ili rog, imali su harfice, imali su te neke instrumente i bubnjeve naravno. I tu je sada, kličite Bogu snazi našoj, kličite Bogu Jakovljevom, počnite pesmu uz bubanj, udarajte, svirajte u druge tambure i harfe, duvajte u rog o mladini, to jest u šofar i tako dalje i tako dalje. I ču govor nepoznat. Skinuo sam s ramena teret njegov. Ruke sam mu od kotarice oslobodio. U nevolji si zavapio, ja te izbavih. Odgovorih ti iz gromovitog oblaka, kušao sam te na vodi merivi. I ovde je zapravo reč. Skinuo sam s ramena teret njegov, jer su oni bili robovi u Egiptu i težak teret su radili. Ruke sam od kotarica oslobodio da ne nose više to sve što su nosili. U nevolji si zavapio, ja te izbavih. Odgovorih ti iz gromovitog oblaka. I Bog jeste njima govorio na Sinaju, Izraelju, oblaka, kušao sam te na vodi Merivi. Slušaj, narode moj, i ja ću te opomenuti. Podsjetit ću te, kaže Gospod, Izraelju, kada bi me poslušao. O, kada bi me poslušao. I kako bi Bog voleo da ga ljudi danas poslušaju, ali ljudi baš nisu spremni da slušaju. Neka ne bude u tebi drugoga Boga i tuđem Bogu nemoj se klanjati. I stalno iskušenje Izraelja je bilo to da se klanjaju Balu, da se klanjaju egipatskim bogovima ili babilonskim bogovima ili hananskim bogovima. I ono što je interesantno da na ovom prostoru su obožavali Peruna, zatim imamo dakle, tri bali, a reč je o balu, to je tri bala koje su ljudi obožavali. Bal znači gospodar. A Bog kaže, neka ne bude u tebe drugoga Boga. I tuđem Bogu nemoj se klanjati. Kakvi tri bali, kakva bali, kakva čuda. Samo je jedan Bog, Šma Israel, Adonai Elohim, Adonai Ehad. Neka ne bude u tebi drugoga Boga i tuđem Bogu nemoj se klanjati, ja sam Gospod. To su iste reči koje je kazao Mojsiju kod grma. Eheyeh Adonai, ja sam Gospod, Bog tvoj. Eheyeh Adonai Elohim, Bog tvoj. Koji sam ti izveo iz zemlje egipatske, i otvorio usta svoja i ja ću ih, otvori usta svoja i ja ću ih napuniti. Ja ću se pobrinuti da preživiš. Međutim, kaže Gospod, narod moj ne posluša glas moj. Kada bi Izrael išao putevima mojim, kada ga pustih da ide u okorlosti srca svog, neka ide po svojoj volji. Eh, kad bi me slušao narod moj, kaže Gospod, eh, kada bi me slušao, narod moj, kada bi Izrael išao putevima mojim. A put gospodnji je predivan, dakle, tu si sa Gospodom, tu si ušuškan pored njega. Ja bih brzo pokorio neprijatelje njihove i na protivnike njihove digao bih ruku svoju. Oni koji mrze Gospoda, umiljavali bi se njemu i sudbina bi im bila zapečaćena zauvek. Hranio bih
i pšenicom najboljom i krepio bi ih medom iz stene. Hranio bi svoj narod najboljom pšenicom, krepio bi ih medom iz stene. I zato oni kažu njima, vodima su zemlju u kojoj teče med i mleko. I to je zaista bila zemlja lepote, Izrael, to jest Palestina, to jest Hanan, gde su živjeli hanenski narodi, koje je Bog dao u nasledstvu Avramu, to jest svom narodu Izraelju, Isaku i Jakovu, to jest 12 kolena plemena Izraelovih. I taj prostor pripada njima, jer ga je Gospod odredio za njih. I kaže on, kada bi narod moj išao mojim putevima, blagoslovi nas, Gospode, da budemo tvoj narod koji ide tvojim putem, koji sluša tvoj glas, koji sledi stope tvoje i koji je celim srcem okrenut ka tebi. Ti nas blagoslovi, ti nas zapečati, ti nas posveti, da ne idemo za drugim bogovima, da im se ne klanjamo, da ne obožavamo bogove koji nisu bogovi, nego samo tebe, jedinoga, istinitoga, večnoga Boga. A tebi sva slava, sila, moć i čast neka na svemu ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večnog, sve vjekove vjekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.